Poštovani građani, poziv vas da sutra u 18.00 u Beogradu, a u ostalim mestima u Srbiji u zakazano vreme, svi skupa izađemo na litije protiv organizacije evropske parade lezbejki, pedera, transrodnih i biseksualnih osoba, jer je to u suprotnosti sa našom tradicijom, sa našom kulturom, sa našim pravoslavljem, sa našim porodičnim vrednostima i da na taj način sprečimo ekonomske, demografske i zdravstvene posledice koje podržavanje takvih pokreta ima za Srbiju.